onda tek to tada postaje terorizam. Znači, hoćeš da kažeš, izvini što ste prekinuo, znači sad, na primjer, da naše ove službe, da upadnu tamo i da ih sve, a znaju faktički, zna se ko je ne to, možeš da ih, sve da ih uhapse njih 2000, koliko to je si sloboda, rekao, sloboda, svi će biti pušteni. Svi, ne, nemaš osnov, nema da dokaza, ih, nema ničega. Ne, da, ne. Da. Ne. Moraš da čekaš da naprave zlo ili da preduprediš zlo kad su krenuli da ga uradi. Ja sam to jednom imao u svojoj praksi, možda sam pričao kod tebe emisiji. Kad sam bio šef odseka na krvnim deliktima, radili smo jedan slučaj gde je u onoj, to je bilo u Beogradskoj ulici, bila je ona agencija za poslovnu pratnju, ono, prostitutke, znaš, i tako dalje. I taj šef te agencije, ajde da kažemo makro, ubio ga je jedan klijent tu i pobegao je sa lica mesta. Mi smo kroz rad ovo ono došli do, identifikovali smo izvršioca, ustanovili smo da se radi, aj sad neću mu ime spominjati zbog nastavka priče, da on je rođeni Zemunac, ali kreće se uglavnom i njega iz kriminogene sredine u Beogradu ljudi malte ne poznaju. Jer se on kreće područje Kosova, Makedonije, Albanije i Turske. Tuda se kreće, pa bavaju se koje kakvim trgovinama i tako. Upetljan je sa mnogim ljudima. Uhapsimo mi njega i sve to, nađemo oružje s kojim je ubio tog Makroa, odredimo tužilaštvu 30 dana zadržavanje u CZ-u. Posle jedno 5-6 dana zove mene detaširani naš operativac u centralnom zatvoru i kaže hoće s tobom nešto da razgovara. I ja pošaljem jednog mog kolegu, otišao je s njim, razgovarao, vratio se dole i kaže, čoveče, on je meni dao 5 ljudi iz Novog Pazara, dao štekove njihove, štekove gde drže eksploziv, hoće da dođu u Beograd i da dignu sinagogu u vazduh. Dobro, ja sam mislio, ajde, možda je to neka priča i tako dalje. Mi napišemo službenu informaciju i dostavimo je našim starešinama koje su je naravno posle prosledile službi državne bezbednosti u čijoj je to nadležnost. I stvarno oni upadnu dole na te adrese, pohapse te ljude i nađu sav taj eksploziv. Pripremljeno onako bio i oni priznaju šta su hteli da urade.